Moj ljubljeni u Hristu brate, molim se da budeš dobro. Danas sam dobio tvoje pismo i odgovorit ću ti na ono o čemu si me pisao. Stvari za koje se ti raspituješ ne zahtevaju od mene mnogo vremena i truda da bih razmislio i odgovorio. Za mene je umna molitva ono što je za svakog drugog čoveka oruđe kojim dela, jer se nad njom trudim već više od 36 godina. Došavši na Svetu Goru, odmah sam počeo da tragam za pustinjacima koji se bave ovom molitvom. Tada, pre 40 godina, postojali su mnogi koji su u sebi imali život. Vrlinski ljudi, drevni starci. Između njih sam izabrao svog starca i on je postao moj rukovoditelj. Stvoriti umnu molitvu znači neprestano i bez prekida primoravati sebe na usmeno izgovaranje umne molitve. U početku brzo, da se ne bi rasejavao, pri čemu se pažnja obraća samo na reči Gospode Isuse Hriste, pomiluj me. Kada to potraje dovoljno dugo, se na to privikava i sam to izgovara. Tada počinješ da se naslađuješ kao da ti je med u ustima. I želiš da sve to vreme izgovaraš i ako prekineš, osjetiš gorčinu i silno tuguješ. Kada se na to navikne, kada se zasiti i dobro se tome nauči, on to tada šalje u srce. Je hranitelj duše i ako on nauči ili čuje nešto, bilo da je dobro ili loše, njegov zadatak je da to što je čuo spusti u srce, središte čovekove duhovne i telesne snage i presto uma. Onda kada molitvenik ne dopusti umu da stvara bilo kakve predstave i kada pažnju obraća isključivo na riječi molitve, tada on, lako dišući uz izvesni napor i svojim sopstvenim stenjem, pušta ga u srce i zadržava ga unutra, kao u nekom tesnacu, i ravnomerno izgovara molitvu. Gospode Isuse Hriste, pomiluj me. U početku izgovara molitvu nekoliko puta i za to vreme se samo jednom udahne vazduh. Nakon toga, kada se privikne da obitava unutar srca, pri svakom udisaju izgovara se po jedna molitva. Gospode Isuse Hriste, udisaj, pomiluj me, izdisaj. Tako se radi sve dok blagodat ne oseni i dok ne započne da dejstvuje u duši. Posle toga već nastupa sozrcanje. Prema tome, molitva se stalno izgovara, i kada sediš, i kada si u posteli, i kada hodaš, i kada stojiš. Molite se bez prestanka i na svemu zahvaljujte, kaže apostol. To međutim ne znači da se moliš samo onda kada se odmaraš. Neophodna je borba, stojeći, sedeći. Kada se zamoriš, sedi. Nakon toga ponovo ustani, kako te ne bi nadvladao san. To se naziva delanjem. Ti pokazuješ Bogu svoje usrđe, ali od njega dalje zavisi hoće li ti to dati ili neće. Bog je početak i kraj i njegova blagodat tvori sve. Ona je pokretačka sila. Da bi se pojavila ljubav i da bi počela da dejstvuje, neophodno je držanje zapovesti. Kada noću ustaneš i počneš da se moliš, kada vidiš bolesnika i počneš da sastradavaš sa njim, kada vidiš udovicu ili sirote i starce i pružiš im ljubav, onda i tebe ljubi Bog. Tada i ti ljubiš Boga. On prvi ljubi i izliva svoju blagodat, a mi dajemo, uzvraćamo svoje od svojih, tvoje od tvojih. Ako dakle stremiš da Boga pronađeš samo molitvom, onda nemoj ni disati bez molitve. Pazi samo da ne prihvatiš čulne predstave, jer Bog je bezobličan, nezamisliv, bezbojan. On je nadsavršen. On ne trpi naše rasuđivanje i u našem razumu dejstvuje kao blagi povetarac. Umiljenje dolazi kada shvatiš koliko si ražalostio Boga koji je toliko dobar, toliko sladak, toliko milostiv, toliko blag i savršeno preispunjen ljubavlju, koji je bio raspet i koji je postradao zbog nas. Kada budeš razmišljao o tome i o drugim stvarima zbog kojih je Gospod postradao, pojavit će se umiljenje. Dakle, ako si u stanju da molitvu izgovaraš naglas i neprestano, za 2-3 meseca ćeš se navići na nju. Blagodat će te oseniti i osvežiti. Samo izgovaraj naglas i neprekidno, a kada je prihvati, prestaćeš da izgovaraš usmeno. I ponovo, kada je napusti
prihvatit će je jezik. Neophodno je da svoje napore usmeriš na jezik, dok na početku ne navikneš na molitvu, a zatim će tokom svih godina tvog života izgovarati bez napora. Kada, kao što kažeš, budeš došao na Svetu Goru, dođi da nas posjetiš, ali tada ćemo govoriti o drugim stvarima. Nećeš imati vremena za molitvu. Molitvu ćeš naći tamo gdje ti je spokojan. Ovdje ćeš posjećivati manastire i će ti se odvlačiti na sve ono što budeš video i slušao. Siguran sam da ćeš zadobiti molitvu, ne sumnjaj. Treba samo da pravo zakucaš na vrata Božjeg milosrđa i Hristos će ih sigurno otvoriti. Nemoguće je za njega da to ne učini. Koliko ga više budeš ljubio, toliko ćeš više i dobiti. Od te ljubavi, velike ili male, zavisi i veličina dara, velikog ili malog.